U univerzumu slično našem, gde je magija itekako stvarna, gde postoji čak i škola za mlade čarobnjake, mi ćemo pratiti priču jednog mladog Harija, čarobnjaka. Mladi Hari voli da šeta šumom i da vežba svoje magične sposobnosti. Pa tako je jednog dana izašao u šumu i našao čudesnu loptu. O! Da li je ovo loptica za Quidditch? Ali mladi Hari nije znao da je ta loptica u stvari iz Pokemon univerzuma i da je sada oslobodio Charizarda. Ko si ti? Šta si ti? Da li si ti rumunski bodljikavi zmaj? Ja sam Charizard! Sada Hari mora da spasi školu i svoj univerzum od moćnog Charizarda. Round 1. Fight! Expecto Patronum! Cepo sam ga, brate, ja sam Charizard, gde? Round 2. Fight! Expecto Patronum! Kako ti se čini kada bacim čini, Charizarde? Vrati! I pozitivno dobrodošli u novi vlog na mom kanalu, u ovom delu vloga, u ovaj dalji deo, to jest ovaj mali kao mini break. Zašto? Zato što želim da se samo javim da sam živ, da sam tu, bukvalno, znači nije mi bilo neko vreme na YouTube-u i rekao ajde kao da ubacim neki kao vlog, malo zebanciju neku, znači eto kupio sam sa drugarom neke vatromete i gađali se, malo eto bilo nam dosadno mnogo i eto šta ćemo. Iskreno nisam snimao jer nisam imao vremena da snimam onaj serijal 5 minuta petkom, znači u ishrani i treningu. Nastavit ću znači da snimam i dalje naravno. Uglavnom evo malo sam napravio ovu zebanciju. Ja se nadam da je bilo malo i komično. Idemo dalje na deo vloga gdje ću da vam pokažem bloopere i zebancije šta smo mi radili dok smo snimali ovaj skeč. Tako da, ajmo dalje. U stvari ovo je dan pre snimanja skeča. Testiramo vatromet daljinu koju znači on može da pogodi. Da se ne zajebemo da pogodimo nekog ili neka kola ili nešto tako. Ja upalim! Čiribu! Nemoj u mene dok ne upali volinu, ja. Čekaj!
palim, boli. Čekaj se! Sad će da me ubije! Ne, Bože, neće! Boli! Neće, neće! Ja se umoriš da držim gore do... Oplakao sam! A te boli, brode? Ne. Ja pogodilo. On nije pozvan. Oplakao sam! Tomorrow. Ovo je Harry Potter, sad treba da mu nacrtam munju na glavi. Tu imamo svašta nešto, ovo su krila za Charizarda, metla za Harija, tu poke lopta, ne znam, naši čarobni štapići, naravno sanovnik kao knjiga magije i tako to. Ima svašta tu nešto i krećemo sa mojim umetničkim radom. Crtanje munje Stevanoviću na glavu. Crtanje munje. Kora. On te ubio. Mala, tanka, Danka, evo. sa leve strane. Ovdje ide? Da. Si siguran? Si siguran? Ja ne znam sve. Sa desne strane. Ovdje, tu mu idu šiškice. Ne mogu, brate. Gdje ćemo munje? Ne treba nam munje. Ajde. Ajde, voli. Ubićeš me, ne mogu. Mala, mala, Čekaj, nije ništa. mala. Čekaj da se vidi. Možda nećem da radi. Neće na koši. Neće. Ja pa tu, sad si razmazao. Nema ništa. Ajde, bre. Što se crta? Pravimo kao važnjak. Ja, crva neće se ni vidjeti. Ajde, umetnik. Čekaj. Nešto mislim da sviđa, mora crno da pojača. A, to je moja sisa. Neće da radi. Moje umetničko delo. Da vidiš kako. Većina bi je, moram da budemo s ovim šalom. Harry mata Harry. Ajde. Čekaj, gdje ćemo da prođe? O, da bude kao da prolaziš Eno ti. gore, poki loptu. On je već postavio. O! Da li je ovo loptica za Quidditch? Uđi tebe kao Charizard. Sad je moj red da snimam, evo ja sam sad u kostimu Charizarda. Ovo je, ajde da kažem, neki naranđast kostim, samo da budem kao u fazonu Charizarda, a ovo će da mi budu krila. Sad ćemo da ih zakačemo. E pa ovo stoji samo od sebe, kako sam namestio. Vuko si ga u... Ček. Ozbiljno, ajde namesti da ne lepim onda sve od tebe. Wow, ja sam sad Charizard. Ajde, nemoj me ugušiti. Jaj, sad je... Making of Charizard. Ubit će me. Evo, gotovo sam. O, pa gdje oko vrata ubi me. Ne mogu da ti diš. A, pa gdje pod lakama. Joj, ubit ću te. Dosta bre, zadavi me bre. Dobro, evo ga. Dosta više. Evo Ja ne mogu da diš. Mačko, napadni ga. Sad ću tu da bacim. Dođi Mačko. Ajde, hoćemo.
spasiti? Da li si ti rumunski Imamo neke tehničke probleme sa kamerom, nešto neće da snima, nemam pojma koji je problem. Zakuca odjednom i to je to. Tako da ćemo sa telefona da snimamo, pa ako budemo kvalitet loši, šta da radimo. Ok, završili smo snimanje. Hari, da li si zadovoljan snimanjem? Sediš mi na kari. Biću ga! Evo, uhvatili smo i novog Pokemona, neće da nas pusti, ali nema veze. I odasmo sad malo da zezamo i to je to. Later. Ajde, kako ti se čini kada bacim čini? Charizard. Bolje me što napravi dramsku pauzu, jebote. Polagli. Mogu s tobom da radim. Baš je dobro bilo s dramskom pauzom. Da, baš je bilo dobro. Očekujem, odmah ću da kažem, čekam ga kod tebe. Ajde, pali, daj mi ću. Idemo. Ajde. Kako ti se čini kada... Čekaj, idemo. Ajde, smiri se, ajde. Vrati se. Mačko, ja biram tebe. Gdje ćeš, mačko? I šetam vam ja tako šumom i naletim na poke loptu i ono bacim je i ono izađe mačka. Met. To se traži, to, akcija, samo akcija. Mewtwo protiv Charizarda. Charizard pada na zemlju, Charizard umire.